2012. Aleksandar Vučić došao na vlast tako što je istresao papire na ulici. A ovi papiri bi bili neki dokaz da smo imali ono što mi sada tražimo. Pošto su predstavnici vlasti, opozicije i predstavnici Evropskog parlamenta mesecima unazad razgovarali na dijalogu o izbornim uslovima u Narodnoj skupštini Republike Srbije i pošto su tamo pričali o bugarskim vozovima, izbornim nepravilnostima i slično, zaboravili su da pomenu jednu važnu stvar, a to je ono što stvarno znači krađa izbora u Republici Srbiji, a to su rigišti izbori. Šta to znači? To znači kada jedan birač ide od mesta do mesta, glasa više puta, tako što ima falsifikovane lične karte ili tako što je nema uopšte, nego poznaje tu nekog ko sedi u biračkom odboru i onda glasa na adresiju, na reč, u ime nekog drugog. E to su ringišpil izbori. Zato jedan od 5 miliona traži od Republičke izborne komisije, ali isto tako smo uputili i otvoreno pismo predstavnicima Evropskog parlamenta, pošto su pokazali dobru volju da unaprede izborne uslove u Republici Srbiji, jedan od 5 miliona traži da se na svakom biračkom mestu uvedu elektronski čitači ličnih karata i da ti elektronski čitači budu softverski umreženi sa jedinstvenim biračkim spiskom, a da se isto tako na licu mesta odštampa ta lična karta, da bi se na kraju izbornog dana ti odštampani papiri uvrstili u izborni materijal. I ako se odštampani papiri ličnih karata ne podudaraju sa brojem listića koji se nalaze u izbornoj glasačkoj kutiji, onda smo u problemu. I onda imamo ringišpil izbora.